Jutro su u 7 časova otvorena su biračka mesta i u opštini Stara Pazova, a o tome kako protiče izborni dan i kako je on počeo, kao i koje su očekivanja građana Stare Pazove od istih, slušamo u nastavku. Mogu da konstatujem da smo mi odradili taj jutarnji deo, pripremili smo glasačko mesto, biračko mesto je otvoreno u 7:00, kako i treba, imali smo do sad par birača, izvršeno je provera i oni su glasali i za sada je sve u redu. Nadamo se da će tako i ostati do kraja, do zatvaranja biračkih mesta. Zatvaraju se biračka mesta u 8 časova. Yes. Šta je potrebno da bi neko glasao, odnosno da li mora da se ponese listić ili je dovoljan lični dokument? Ko ima listić neka ponese, pošto je lakše pronaći u spisku takvog birača pod rednim brojem. Ako nema, znači nije problem. Samo mora da ponese validnu ličnu kartu, neki dokument kojim će potvrditi svoj identitet i na osnovu toga ćemo ga pronaći i on može slobodno da glasa. Ali postoje oni birači koji su se prijavili da ne mogu da izađu na biračko mesto, pa mora ekipa da ide kod njih? Za sada ne. Za sada nemamo prijavu za glasanje van biračkog mesta, ali do 11 časova primamo te prijave. Naravno da će biti sve obavljeno i otićemo kod tih ljudi koji žele da biraju, a ne mogu da dođu. Pa normalna su očekivanja da idemo napred. Ovo nam je ustavno pravo i svaki građanin treba da ga iskoristi. Očekivanja su da pobedimo, naravno, je li tako? Je li to u interesu svih nas, i nas stari, i vas mladi? Ja ništa ne očekujem, što sad? Iskreno nemam očekivanja, ali mislim da su presudno otprilike za vlast. Da bude bolje. Mi očekujemo da bude bolje, ali sad zavisi od njih. Dobro, možda i od nas.